Pozdrav! Pozdrav! Danas igramo Minecraft. Idemo. Tako Mislim da ja napravimo nekako gradilište i rudnik. Može. Ajde, idemo. Idemo sam sucet materijale. Ajde, odi van. Mi Nemoj! zapred. Jebote, odi tamo. Nemoj me udać! A jebati pas! Moramo cijepat drva. Moramo. Čekaj. Ide to. Pa vidim. Evo. Hvala. Aj, baš krafti ne radi nešto dobro. Ja sam mislim da bi to brže kopao drva. Ma nemoj zajebat! Alo, smiri se! Alo! Nemoj! A idiot! Nemoj! Neka nova špilja tu, idemo malo istražit. Može. Nemoj! Umri! Nemoj! Jesmo. Pa tu nema niš. Pa ni... Čekaj. Evo te, nemoj se motat. Ajde me zajebaj. A to... Aha. Dobro. Može sad. Ide da napravi tu nekakav kao lepi ulaz. Joj. Evo. Može? Što je to bilo? Neka je pukao, dao nam je puno zemlje. Bježi! Meni si ga potisno! Orko! Ubi! Ubi! Halo! Nemoj! Kako si ti? A nije bio ovakvi popravak. Koji ćemo moći koristiti pri gradnji. Gdje? U šparetu. Nemoj! Jebote, kaj me nisi upozoril, konju jedan glupi. Nemoj! Vjerao si iza mene, nisi me upozoril, smijal si se. Mogao sam umret. Hvala Bogu, više ne mora ono zemlje biti prokleto. Koliko ubre. Ovo kamera. Da. Može. Nemoj! Dobro. Jebomu mater! Pa koliko ih ima? Jebati sve staklo mi je uništilo! Malo drva imam. Hvala. Evo. Hvala. Tam nam iz arapske pustinje dolaze arapski zombi. Ujebete kad bi sluša van. Stvarno? Ti grba vreme. Uj. Nemoj!
Pomoć! Dobra! Nemoj! Prokleti kostur! Nemoj ga ubiti! Pa nisu ušli! Nemoj! Pomoć! Dobro. Hvala ti! Evo ti je 12 bijelog kamena. Hvala! Opet! Bijeli kram. Opet kosturi! Nemoj! Ne bi ti zajedno. Joj, pa ako ovako i tako dinjak, onda bude to malo zavučivo. Kaj? Ne znam da mu tu mogao ući baš ovako. Mora buš prvo gasiti teme sve i onda ući unutra. Ma ajde, nemoj zezati, dimnjak ne bi imao krov. Tak i tak. To je istina. Dobro. Taki kritar ti ide! Di? Di? Tu je dole! Di je? Idem ga tresnut. Mrš! Nemoj! Makni ga! Makni se! Crkni u paklu, evo ti na, Creeper, glupi. Di si? Daj! Hvala! Nema na čemu. Ja nisi rekao sam ne mogu biti. Izvrstan je, baš je prostoran. Hvala. Mogli bomo tu strpati barem 4 špareta. Di je? Tu je! Ne, ne, ne! Ne, ne, ne! Jebem ti! Zagrijava mi se, temperatura mi raste! Kaj? Ne, nemoj! Ne! Si tu? Jebate, ne! Koji kurac? 89! 90 je ovdje isto. Ja ovdje! Ja, trebali bi malo poslušati ovaj otok je medicina, ne otok ovaj, površinu, ovaj tu otok usaj medicina, nije tiče u površinu. Jebote, još niš ne raste, jedno vidim ko na otok pada. Baš mi sviđa mi se ova industrijska zona. Ne, ništa. Idemo. Trebamo završiti Može. epizodu. Ne. Krivi put. Ajmo da ću tam tu, ti do glavnog. Ne, nema ulaz tu. A di je? Tu je, ja mislim. Ne. Čekaj, nije tu. Nije tu. Nemoj me gurat. Nemoj. Tu, tu odi. Prati me. Tu ide prema dole, svjetionik nam je dole. Tu po ovoj autocesti odi. Ne! Aj jebo ti mate! Jebote! Mate, zato što ti ne znaš kud me vodi. Nis ne znaš, ne znaš. Ne znam. Jebote, ajde ti kao znaš kud trebamo ići. Ne reći od onih brisanika, možda tam ide put. Čekaj. A ne.
Čekaj, Ajde, genije. čekaj, ti pokružnom. Tu je brže. Kaj si to drvo tu posadil? Jebote, kaj je to zračilo? Kaš ti? Sorry, slučajno. Kaj tu ima neke špare tu? Tu je. Gdje si nađo? Ne. Ne tu dole to ide. Tu. Ne, nije tu. Oh. Nema tu u skladištu put jedan. To jest drugi ulaz za pečnice. Kaj sam motaš? A nemoj me udariti! Evo. Tu. No idi sad. Ne, krivi put. Nemoj! A nemoj me! Jebote! Si ti normalan? Ajde genije, ti me vodi. Tu gore. Nije ti tu. Ne, to je opet krivi Nije put. tu. A ne, jebote! Oči skura, ti si kriv, nis ne znam. Nemoj me. Konju! To jebe. Tu je. Aj, jebote, paš. Čekaj. A ti se onda ide. Aj ne, ti mater! Pozdrav.